Dobar dan, dragi moji. Danas ćemo za vas spremati uštipke na naš način, to jest na mamin način. Ove uštipke spremit će moja mama. Za pripremu ovih uštipaka potrebno je pola kvasa, ovog od 50 grama, znači 25 grama kvasa, 2 jajeta, treba nam soli, malo šećera, jedno lonče vode, isto tako lonče mleka, po potrebi brašna i ulje za prženje. Sada krećemo sa pripremom. Sipamo vodu, pola kvasca, znači 25 grama. Dve kašičice šećera. Dve kašičice soli. To izmešamo i ostavimo jedno 10 minuta da kvasac nadođe. Kada je kvasac nadošao, nastavljamo pripremu dalje. Dodajemo jedno lonče mleka. Brašno. Brašno po potrebi da se zamesti. Koliko sam izbrojala, 14 kašika brašna je do sad dodana. Važno je dobro izmutiti, izmešati da nema gromuljica od brašna. Znači, brašno postepeno dodajemo, sami procenimo gustinu. Mama je dodala, to je stavila do sada 16 kašika brašna. To zavisi koju količinu pravite, za koliko osoba. Sada dodajemo jaja. Dva komada. Što su lepa žuta jaja.
Vidjeli ste sastojke koje dodajemo, sve to dobro umutimo i ostavimo malo da odstoji. I evo, posle pola sata testo je nadošlo, sada ćemo ga premesiti. Ulje je stavljeno u jednu dublju šerpicu da se zagreje, da možemo da pržimo. Prvo kašiku u vrelo ulje i odvajanje. One lepo plivaju na površini. Da se malo isprže s jedne strane. Onda ih okrećemo. Kako su nadošle. Trebaju da dobiju ovako zlatkastu, žučkastu boju, da budu pečene baš kako treba. Znači ulje mora da vam bude vrelo. I kada lepo porumene sa svih strana, pripremili smo jednu posudu, tepsiju sa ubrusom da upije višak ulja. I to je sva procedura. Evo još uvijek se peku, prže. Povremeno ih okrećemo da porumene sa svih strana. Znači par minuta samo pržite tako. I evo ih. I evo, dragi moji, uštipci su gotovi. Vidite kako su lepi. Možemo služiti sa pavlakom
ajvarom, pekmezom od šljiva, slaninom, šećerom, ko šta voli. Jako su lepi, mekani i ukusni. Možete sada to pogledati. Evo da vidite. I hvala vam, dragi moji, što me pratite. Toliko od mene. Do sljedećeg videa. Pozdrav!